Automedia. Vožnja u kojoj mašta postaje stvarnost. Intervju. Svet mode je usko povezan sa automobilima. Ne samo što se atraktivne manekenke pojavljuju kao promotorke novih automobila, već automobil u svetu mode ima posebno značenje. Oslikava stil. U nastavku Automedije, kreatorka visoke mode Verica Rakočević analizira ovu povezanost i prenosi svoje iskustva u automobilu. Verica je jako dobar psiholog, ali kakav je vozač? Ostanite uz nas. www.autobrief.com Autobrief. Sadržaj koji osvaja. Autobrief.com Intervju. Najpoznatija srpska modna kreatorka Verica Rakočević važi za osobu koja je od uvek živela isključivo po svojim pravilima. Sve što je zamislila, ostvarila je, osim jedne male sitnice. Nije uspela da savlada vožnju. Ipak uživa u automobilima koji je pritom služe i za psihoanalizu vozača. Joj, sramota me sad ovo što ću da vam kažem, nisam vozač. Ja sam u principu u životu sve što sam htela uradila. Kad sam krenula na vožnju, davno je to bilo, a nikada tu scenu neću da zaboravim, to je negde dole na Dorćolu bilo i u jednom trenutku je išao kamion iz suprotnog pravca. Moj instruktor pored mene je počeo da viče skreni desno, ja sam samo u tom trenutku pustila ruke i noge, digla u vazduh ovako i sreća da je on preuzeo komandu i tad sam shvatila da to stvarno nije za mene. Pre svega zato što sam užasno puna informacija, znači nisam ni u jednom trenutku u stanju da se dobro skoncentrišem konkretno na vožnju, a da eliminišem sa strane milion tih nekih problema, informacija koje su mi u tom trenutku u glavi. Tako da je to jedan od retko dobrih savjeta mog bivšeg muža bio, rekao je, znaš šta, ako mene slušaš, nikada nemoj da voziš. Iako moram priznati da nekada mnogo puta noću sanjam i ne znam, to će neki psihoanalitičar dobro da izanalizira što to znači. Valjda ta moja podsvesna želja da ipak ja da vozim, da je nešto ostalo bitno u mom životu što ja nisam uspela da savladam i onda sanjam noću kako držim volan, ali idem na nogama i držim se auto u rukama. Nešto bi to trebalo da znači. Nažalost ne vozim, ali volim lepo automobile. Da li izbor automobila oslikava stil osobe koja ga vozi? Po meni da, pošto ja uživam u psihološkim analizama, često mi smešno ispadne kada neke gazde sa njihovim statusnim simbolima ovako pogledam zajedno, mnogo govori. Meni o jednom čoveku govori njegov izbor automobila, kao što mi govori o muškarcu njegov izbor žene, kao što mi govori izbor garderobe. Na sve te stvari u stvari onako su kockice za mozaik, za jedan dobar profil određene osobe. Šta volite da slušate od muzike? S obzirom da je muzika usko povezana sa modom, šta je to što se vama najviše dopada? Pa verovatno ćete se iznenaditi, ali ja slušam sve vrste muzike. Niti sam fan samo džeza, niti samo klasične muzike, niti samo popa, niti roka, niti samo narodne muzike. Svaka muzika koja mi u određenom trenutku izazove određenu emociju i koja me ispuni mi vreme i prostor, ja nju slušam. Volim dobru klasičnu muziku, volim dobru zabavnu muziku, uživam u dobroj narodnoj muzici. Svaka vrsta muzike je za određenu situaciju i za određenu atmosferu. Ne vidim da bi neko mogao na svadbi stvarno da se veseli uz Beethovena ili uz bilo koju vrstu klasične muzike. Za tu vrstu atmosfere je potrebna dobra narodna muzika. Naravno, ne ono gaće su mi bele, nisam skuvao sarmu, probao sam te, kupio sam ti bundu, nego neka suvisla, dobra narodna muzika. Jako volim cigansku muziku, uz nju apsolutno onako znam da podivljam. Nisam, kažem, fan samo jednog muzičkog pravca. Koliko muzika govori o čoveku? Vi ste sad naveli da volite sve, pa sad imamo konfuziju u glavi kako bi mogli da vas okarakterišem po tome što slušate. Pa eto, pokušajte. Šta to znači? Šta mislite o osobi koja celog života svog koju vidite za 10 godina u jednoj boji, jednoj haljini, sa jednom frizurom, bez i malo eksperimenta, ni u čemu, šta mislite o toj osobi? Tako isto, zamislite nekoga ko ceo život sluša samo ozbiljnu muziku i ni jednu drugu vrstu muzike. Ili, nažalost, neko koji, što je mnogo gora varijanta, neko ko ceo život sluša samo narodnu muziku. Ja volim da eksperimentišem u svakom pogledu, sa emocijama, sa poslom, sa životom na kraju krajeva. Tako da to verovatno i čini sve zajedno moj lik i delo, ovo što sam sad. Ja smatram da sam jedna bogata žena.
Sad bi neko to bogatstvo odmah naravno vezao za vile, avione, kamione. Nemam nažalost nikakve ni vile, ni avione, ni kamione. Imam jednu stalnu borbu kako ću da isplatim plate radnicima. Ali sam ceo svoj život živjela onako kako ja hoću. I prilagođavala ga uvek svojim zadovoljstvima. Slušali ste Automediju. Produkcija B2B Interaktiv medijska grupa.